Moj komentar za utakmicu da je bilo lepo za publiku da se nađem u ulozi gledalca, došao bi da odgledam jednu ovakvu utakmicu. Odigrali smo pravu domaćinsku utakmicu, gubili na dva puta, ali ekipa je pokazala jedan karakter, kako put kojim treba da idemo i kako se osvajaju bodovi u Pirotu. Ko god da dođe ovakvim pristupom, nema šta da traži u hali Pirotu. Veoma jak rival, ali vi ste pokazali čvrstu igru, veoma tehnički doteranu i to je dalo rezultat na kraju. Pa nismo imali pravo na kick, zadnje dve utakmice su nam odlučujuće, to što smo uprskali u par kola gde nismo imali sreće, sad smo morali da čupamo. Ostalo je još jedno kolo, ovom pobedom smo se učvrstili na tom predzadnjem mestu koje vodi u baraž, tako da imamo siguran baraž, imamo još jednu utakmicu pa ćemo da vidimo polako. Ovo je tek neki uvod bio za baraž da se uvodimo polako i da ostavimo ekipu Pirota u prvoj ligi. Ovakvim pristupom nema problema, znači kogoda dođe imamo neku svetlu tačku, čemu možemo se nadati.